Pozdrav, moji dragi radnici svetlosti. Danas sam htjela ovako slikovito da vam prikažem jednu Abrahamovu vežbu koja je fantastična, a zove se čarobna kutija stvaranja. E sad ja sam to malo modifikovala ako da meni odgovara o čemu se radi. Znači, sigurno sam da ste to već čuli, a to je da nađete jednu lipu kutiju koja, onako, po vašem ukusu, koja se vama ultra sviđa i da u nju, znači, stavljate isječke iz, ne znam, časopisa, magazina, novina, neke slike, fotografije koje su vama privlačne, nekih stvari koje biste želi da manifestujete ili nešto što je neka slika koja vam prija na bilo koji način. I poenta je da, znači, to iseckate i stavljate u tu svoju čarobnu kutiju i da dok to stavljate, govorite šta god se nalazi u ovoj kutiji jeste. Mislim da sam i ranije govorila o toj vežbi, a evo ja sad u ovom primjeru, znači, hoću vam pokažem da, recimo, ja, evo, ovo je Ivan donao neki katalog iz Gigatrona i pregledala sam i postoje tu neke stvari koje mi se sviđaju i koje želim, i ja lijepo sad njih, znači, iseckam sve ono što mi se sviđa. I fore o tome što ne stavljam u kutiju, nego stavljam, pošto imam moj pisaći sto, od gore se nalazi staklo i onda je onako samo gurnem ispod, znači to vidim svaki dan, non stop posmatram na mom pisaćem stolu i kad stavim to, prosto afirmišem, znači ok mi je ovo, znači šta god se nalazi u kutiji jeste, znači super, ali ja na primjer kažem, ako mi prije u tom trenutku, ja potpuno zaslužujem i prihvatam ovo ili tako nešto u tom fazonu, znači neka afirmacija koja je potpuno u alignmentu da ja to imam, da ja to zaslužujem i da ono se da osjetim onako radost da je to već u mom iskustvu i stavim ispod tog mog stakla. Tako da je to jedna super vežbica koju možete da primenjujete eto, kad ste raspoloženi i kad ste nekako kreativni i da afirmišete i da bukvalno dogledate tu slikicu, te neke stvari koje želite, tačno osjetite kao da je ona već tu i da vi to u potpunosti zaslužujete i prihvatate. Sad ne morate vi reći ovu Abrahamovu afirmaciju ili ovo što sam ja rekla, znači možete smisliti nešto svoje što je vama nekako ako dobar osjećaj za to. Ljubim vas puno i vidimo se. Ćao!